su nas pomešali, pošto nije dovoljno. Hello, dobar dan, kakva šov. Sila za jednim stolom. Nemojte da nas ogovarate, nije lepo. Moram da otvorim ovaj panel s jednim pitanjem koji mene zanima. Ja mislim, za ovim stolom sedi nekoliko ljudi koji su moji prijatelji. Zanima me da li su prijatelji ili smo svi samo deo jedne interesne grupe. Da počnem. Dule. Cenzura. Sad kao polirancija ne radi u mikrofon, ne? Aj sad. Proba. Pa ne znam šta je u stvari interes. Mislim, ja sam sa svojom suprugom zato što je lepa, zato što je zgodna, zato što me sluša kad pričam, zato što ja nje slušam kad ona priča, zato što se volimo i mi tu imamo neki internet, zar ne? E, Dule, aj čao. Šta misliš, Dino? Roast. Ima svega. Mislim da se preklapa jedno i drugo. Koliko misliš da imaš uopšte pravih prijatelja, a koliko ima ljudi koji misle da si zato što si uticajan neko ko treba da bude njihov prijatelj? Pa da kažemo, 5 možda prijatelja, a ostali svi su sa mnom iz nekog interesa. Mislim, ne kažem da su, da kažem, bukvalno u nekom smislu interesa, ali da kažem, imaju neku svoju, da kažem, da li korist, pa makar ne mora da bude u smislu uticaja bilo čega na netu, ali da imaju neku interesnu, da kažem, za ono nešto što ih zanima. A prijatelji su, mislim, onimi koji su bili pre svega toga da kažem što se napravi. Aha, dobro. Zanima me jedna stvar. Znači, naša tema ovog našeg panela je šta smo sve spremni da uradimo zarad popularnosti u virtualnom svetu. Koliko ste spremni da ogolite sebe, svoje prijatelje i svoje porodice zarad popularnosti koju eventualno možete da steknete? Pošto ste svi ovde vrlo popularni, mene zanima kako to izgleda u vašem slučaju. Šta se dešava? Milica? Ne znam. Pa mislim, ne znam šta da ti kažem uopšte na tom pitanju, mislim. Ne znam. Pa ne znam šta da ti kažem. Koliko ti je teško da ogoliš ovaj? Pa nije mi teško, jednostavno sam navikla na to nekako. Mislim, uspela sam da uskladim i neki svoj privatan život i taj neki virtuelni svet i prijatelji i sve, tako da ovaj... Mislim da je to u suštini, eto, tajna nekog virtualnog uspeha, ko uspe da uskladi sve to i to je to. Mm-hmm. Bože. Da li ti je nekad dosadila uopšte slava? Jel misliš da, ovaj, da je teško biti tako popularni, da svi jure za tobom i da te slikaju, da te vuku za kosu i da ti čupaju garderobu i sve smo to videli na Balkan Tube Festu, znate, ljudi nisu smeli da izađu napolje zato što su im deca bukvalno otkidala kosu sa glave, ali dobro, štitili smo ih. Pre svega za prvo pitanje mislim da ne bi ni bili uspešni u virtualnom svetu ili uopšte ne bi ni bili uspešni da ne možemo sve da uskladimo. A drugo pitanje je, da, mislim da je vrlo teško, mislim da je naporno, ali nije mi nikako dosadilo i to je nešto što ja volim od uvek i zbog toga sam i počela time da se bavim. Naravno da ja nisam, kada sam izbacila svoj prvi video na YouTube, očekivala da će me neko povući na kosu na Balkan Tube Fest, da će uopšte učestvovati tamo, ali prosto taj osjećaj i to kada toliko dece juri da se slika baš sa mnom, mislim da je predivan, da je savršen i da zaista, bar za mene, ne postoji lepši osjećaj na svetu. Stvarno, divno, hvala ti. Mislim da Deksimo nešto kažemo o temu. Ma kakvi. Kako se nosiš uopšte sa popularnošću, sa svim ovim stvarima koje su vam se desile i tebi lično i Jasrštenu kao celoj ekipi? Pa u početku je bilo strašno, mislim, čak i prvi Balkan Tube Fest gde sam ja se pojavio na minutu u jednom klipu, je već bilo tih momenta, ja sam došao sa bendom da sviram, nisam očekivao da će mi jedno dete prepoznati, a bilo je momenta kao slika, onda sam se zaglavio u onom međuprostoru gde su me s obe strane zatvorili, tu sam 2 sata stajao. Ali hteo sam na prvo pitanje da kažem da neki ljudi na ovaj način, kroz ovu popularnost, gube prijatelje i gube sebe, a neki ih zapravo tek stiču kroz ovo. Ja recimo u životu sam imao možda 2 prijatelja pre ovoga, sad ih imam više, to je razlika. Šta ti, Cile, misliš? Bravo. Cile, šta misliš na ovu temu uopšte o prijateljstvu, o svemu na društvenim mrežama? Jel postajemo prijatelji slučajno i se prepoznajemo? Kako? Pa ja mislim da je u suštini na internetu, što se tiče ono, interakcije sa drugim ljudima, isto kao i
uživo, jeli, osim to, osim te komponente, jeli, što smo uživo. Ali ja mislim da isto se desi, ne možeš ti da kažeš, evo ću postavim prijatelj s ovim i kao ti ga juriš i sad ću postavim prijatelj s njim. Jel prepoznajete foliranje od ljudi koji vas prati? Da tačno znaš ko te prati i ko te maltretira da se slikaš, da se gledaš ili... Da, meni se čak desilo već čak i par puta, nije čak ni jednom da dođe neko, kao je možda slika i ajde može, a ti si beše Cile. Tako da ima toga. Koliko su ljudi spremni da lažu da bi postali popularni na društvenim mrežama opštine, na YouTube-u i na Twitteru i na Facebooku? Mislim da ovo pitanje, počela bih od Dina, to mi zanima što je kažem. Od mene, pa beskonačno mogu se spremni da lažu, znači i mlađi i stari i klinci i deca i ljudi i svi sfera su bukvalno spremni, ali kad kažem bukvalno, mislim bukvalno na sve da zarad neke popularnosti na internetu, mislim. I sad, ajde da kažem, svi to manje više znamo, ali način i domišljatost na koji se dolazi do toga, to je već ono science fiction. Imaju ljudi da im neke stvari retweetuješ, da šeruješ njihove postove na Facebooku? Koliko imaš ljudi koji te na dnevnom nivou ganja da uradiš nešto za njih? Da, znači, preko tvoje popularnosti i preko tvoje moći na Facebooku, na primjer, poguraš neku priču. I da li pristuješ na takve stvari? Pa to se dešava svakodnevno. Sad od mlađih, od klinaca, od twitteraša, od ljudi sa Instagrama. Sada mi je po dinar svaki put kad su me pitali pogura me na Instagramu, ono, bio bi milioner, verovatno i to u evrima. Na Facebooku isto tako, da kažem, bukvalno svaki dan dobijamo poruke, ne znam, da se izbaci neki tweet, da se šeruje bilo šta, da se šeruju takmičenje, nagrade, konkursi, mislim, ponekad u retkim, da kažem, ekstremnim slučajima ili za neke baš bliske prijatelje to uradimo ovako, ali inače ne. Ali, da kažem, ne znam, u trenutku kad sam ja na Twitteru, ako napišem tweet, ljudi počnu masovno međusobno da se retweetuju, da bi ja primetio taj tweet i eventualno objavio nam drolijem. To je jedna od stvari, da kažem, onako, pa, da kažem, ulaze mi u glavu, onako, da ide koga pratim, šta pratim, koga ne pratim. Sa kim sam dobar, pa onda utiču na te ljude, pa onda njih cimaju da oni mene pitaju i tako da. Koja je najveća ludost koju ste napravili zarad popularnosti u virtualnom svetu? Cil. Tebaš mene? Hoćeš da kažeš da ja pravim ludosti? Pa ne znam ja sad. Ja sam te upoznala preko spremanja i prženja jaja. Sećaš? To je samo bilo šala za 1. april. Po svakom slučaju, ja mislim da... mislim da zapravo na YouTube-u niko, da kažemo iskrenih pravih YouTubera, ne bi tako nešto radio za popularnost, bilo šta. Pošto generalno još odavno ono, svi YouTuberi su bili jednostavno kretali, pa ono, šta se desi, desi se. Niko nije bio ono planski, e sad ću ja da kažem to i to, da bih postigao to i to. A dok sad u zadnje vreme, recimo, već malo primećujem da ima toga. Ja bih ovu temu nastavila sa pitanjem upućenom Lej. Sa njenog profila na Facebooku je krenula priča o Anđelki i Nađi. Krenula je ta jedna svađa gde je Leja ispričala svoje viđenje čitave te priče, a priča se nastavila tako što je Dule napravio klip. Ja bih sada zamolila Leju da kaže svojih par reči na tu temu, a onda Duleta da nam objasni zašto je uopšte napravio ovakav klip usred spremanja Balkan Tube Fest. Pre svega, kada sam izbacila taj post na mom Facebook profilu, naravno, napravila se ogromna drama oko toga što ja iskreno jesam očekivala i mislim da ta deca koja su to pročitala, donekle nisu ni pročitala i zbog toga sam napravila i ceo video o tome gde sam im malo bolje to objasnila. I sada, zašto sam ja to sve uradila? Definitivno nisam uradila zbog popularnosti jer sam, kada sam to izbacila, zapravo izgubila dosta subscribera. Međutim, uradila sam to pre svega zbog toga što moj YouTube kanal je baziran na iskrenosti i baziran je na tome da ja ne snimam samo beauty videe, lifestyle videe, već snimam nešto što zaista može nekome da znači i zaista može da koristi nekim devojčicama koje možda ne mogu o nekim temama da porazgovaraju sa svojim roditeljima, ali eto, mogu sa mnom. Ja zaista više nisam mogla da trpim razne komentare, razne uvrede zbog Anđelke i Nađe na svom YouTube kanalu. Nisam više mogla da trpim njihova reklamiranja i to je prosto bio kraj, to je bila kap koja je prelila čašu, zbog toga jesam izbacila taj video i mislim da sam tamo zapravo i sve objasnila, tako da ukoliko nekog zanima može to da pogleda, jer mislim da posle toga ništa više nisam izbacivala vezano za to. Hvala ti. Dule? Pa evo odmah mogu da vam kažem, u stvari, koliko ljudi je pogledalo onaj moj klip, nek podignu ruku.
Ok, nije mnogo. Ok, onda ću malo drugačije da objasnim sve. U kratkim crtama, mene na YouTube-u užasno smara kad neko laže. I na keca, se tako izrazim, primetim kada neko se folira i laže u klipovima. Kod Anđele i Nađe je konkretno problem razumljati da to što one pričaju, ne pričaju ošte one. I svako ko misli da sam ja snimio klip da bi isprozivao dve devojčice od 14, 15, 16 godina, može slobodno, znači, da bude karakterisan kao apsolutna budala, jer nije uključio mozak. Ono što sam ja sa onim klipom uradio je to da sam naterao bukvalno sve ljude da uključe malo mozak, da malo razmisli. Iza cele priče da Anđeli i Nađe stoje njihovi roditelji i ta neiskrenost, kada vi shvatite da roditelji kroz svoji decu bukvalno posežu za nekom popularnošću, na kraju krajeva nekim novcem i šta ti ja znam, meni se to bukvalno zgadilo. Ja sam se jednom momentu zapitao, jer sam čekao u tom momentu sa suprugom drugo dete, Viktorija se rodila pre mesec dana, to znači da sam ja postao otac po drugi put. Hvala. To znači da sam ja postao otac po drugi put i ja sam bukvalno onako sedeo i razmišljao sam u kakvom sistemu zapravo da odrastu moje deca. Jer koliko god ja njima pričao, objašnjavao i nešto i slično, ja neću moći da budem 24/7 uz njih. To je jednostavno nemoguće, niti treba da budem. Deca treba da imaju svoju neku slobodu, treba da jednostavno prođu kroz život. Mislim, ja mogu, recimo, Vukašinu do sutra da objašnjam, sine, kao, znaš, nemoj da pipneš tu ringlu, topla je, ispeći ćeš se. Ja znam, će jednom momentu se to 100% se desi. Mislim, naravno, ovo je metafora, ne mora znači da je to ringla, ali neka ringla u životu nečega. Mislim, prva ljubav, ne znam ja šta sve tu može se desi. Jednostavno sam shvatio da imam potrebu da snimim klip. Klip je totalno prirodno izašao iz mene. Jedno večer sam bukvalno ovako sedeo, toko me to sve iznerviralo, plus ono njihovo reklamiranje, plus korišćenje tagova. Jednostavno, u jednom momentu sam ovako stao i rekao sebi, kao, daj čoveče, kao, daš, snimi klip, baci atomsku bombu. Ja sam taj klip nazvao Atomska bomba. Rekao, baci atomsku bombu, znači, zazovi reakciju svih. Znači, ono, i Anđele i Nađe, i svih ostalih YouTubera. Posle tog klipa je bukvalno cela YouTube scena imala nešto kaže na tu temu. Druga stvar, prošto sam Lame Post bio pažljivo, ona je to sastavila na jedan jako kulturan način i meni užasno smeta na YouTube-u jedna stvar, to je ko ima više subscribera, on je u pravu. Ta priča je tako glupa da ja rečima nekdo objasnim, recimo, idite kod Anđele i Nađe i pitajte ih šta misle, recimo, o Galaxy S7 Edge telefonu. Mislim, šta? Ne bi, još bolje ako ne znaš. Roast. Zavidim ti ako ne znaš ono. Volao bih da sam u tvojoj koži. Jednostavno, ko ima više subscribera, on je u pravu. I to je jedna takva glupost, znači, da ja rečima ne mogu da objasnim. Kao što sam rekao, znači, pitajte njih šta mislio o S7 Edge telefonu, mislim, ništa ne mogu da vam kažem o te temu. Dakle, pitaćete Duleta, pitaćete Cileta, pitaćete nekoga ko se u to razume. I onda sam bukvalno snimio taj klip i to je izazvalo reakciju bukvalno svih ljudi. Ja prosto ne verujem, znači, ko se sve tu javio, znači, ono, i meni je bilo jako bitno da neki ljudi ispitam. Nisam ja tu samo isprozivao Anđelu i Nađu, niti je tu ošte bila priča oko Anđela i Nađu, nego to je zapravo priča bila o YouTube-u. Teo sam da vidim ko šta misli o meni na YouTube-u, teo sam da vidim šta ljudi misle, šta klinci misle. I uglavnom, taj klip se završio tako što su Anđela i Nađa, to je stvar koja svima kažem na YouTube-u, ako niste u stanju da se nosite sa hejtom, nemoj da snimate na YouTube-u, niste ni zaslužili da budete na YouTube-u. Jer ako ćemo samo da budemo tu kad su mede, zeke, duge i sve onako lepo, jao, svi se družimo, treba da imamo svi neko kritičko mišljenje. Ako nešto ne valja, treba kažete ne valja. Ako sam ja, recimo, u recenziji nešto loše radio, Dule, ne valja, znači to si loše radio. Pa možemo diskutujemo o tome. Taj klip su na kraju one prijavile, niko drugi da one. Klip je bio skinut sa YouTube-a. Ja sam onda YouTube-u pisao kontra, da se tako izrazim, tužbu. YouTube je to prihvatio jer, naravno, one devojke, ovi njihovi roditelji, baš zbog toga što su toliko površni u celom njihovom pristupu, znači na YouTube-u, površnost je u principu to ono što je mene najviše i povredilo u te cijeloj priči. Prijavilo se klip, ja sam vratio klip, stavio sam ga na private, znači ono, evo odmah mogu da vam kažem, snimit ću novi klip, vratit ću taj klip na public i više ga u životu neću obrisati. I još jedna stvar. PCX, ceo PCX, mislim, evo sad mogu da vam kažem, gledajte me u oči, tu sam ispred vas. PCX je tako koncipiran. Da, imali mi 300.000 subscribera, 600.000 subscribera, 20 miliona ili 5 subscribera,
mi ćemo uvijek imati sličan broj pregleda. Zato što mi u momentu kad nešto pričamo, neku tehnologiju, to je hardcore testiranje hardvera i softvera i slično. Kad pričamo o tehnologiji, to je neki 7 do maksimalno 3-4 hiljada ljudi koji u tom momentu zanima i to je to. I svaku komisiju sam ja taj klip snimio zbog popularnosti, ono, mislim, napravit ću jedan novi kanal, vidjet ćete, znači, recimo na tom kanalu će mi biti cilj da skupim broj subscribera. Pa živi bili, vidjet ćete kako to jako brzo ide, pošto ja tačno znam što treba da radim da bi skupio subscribere. Ali to je neki drugi projekat, ono. Hvala ti, Dule. Nema čemu. Jedno pitanje za Dina. Kad bi se ovakva frka desila na drugim društvenim mrežama, mislim na Facebook, na Twitter, da li misliš da bi bilo ko od influencera stao iza svog stava ovako jasno kao što je stao Dule i napisao sve ono što misli o svim ostalim guruima marketinga koje vidimo na našoj sceni? Pa jako malo ljudi, da kažem, će stati javno iza svojih stavova. Ti znaš da sam ja jedan od tih i da mi to nije problem. A ovakve frke se, mislim, da kažem, stalno dešavaju, samo što niko to, da kažem, ostali ljudi ne vide. Stalno se gase ljudi profilima na Instagramu, stalno se prijavljuju, stalno mene mole da se ugase profili, gasile su se stranice od 100, 200, 300, 500 hiljada. To su neke stvari koje se dešavaju, da kažem, iza i vrte se, ne znam, oko 50, možda 100 ljudi. A svi ostali se tu, da kažem, koji statiraju. Sad, koliko će ljudi spremno, sad ne kažem, vrlo jako, jako malo ljudi, mislim. A što se tiče opet oko ovoga YouTube-a i to, mislim, svi ne znam, mislim da za svakog ima prostora, da li da bude popularan ovoliko ili onoliko, mislim da cijelo u suštini pravi se frka oko nekih nebitnih stvari, kao i na Instagramu, kao i na Facebooku, kao i na YouTube-u, mislim, ono, svak da kaže ima, može da ima svoje pače popularnosti, ono, meni se lično ne dopada možda milion stvari kao što znaš i sama, ali imaju svoju publiku, imaju rade to što rade i to je okej, to poštujem, da li bili, ne znam, ljudi koji se bave video igricama, fashionom, lifestyle, bilo čim, znači nikada nikoga nisam, da kažem, javno i poimeno isprozivao. Milica Kovalska je devojka koja je sve vreme BalkanTube Festa vodila naloge na društvenim mrežama, na Facebooku, na Instagramu i na Twitteru. Reci mi, šta su sve fanovi spremni da urade kako bi došli do informacije, da li su spremni da 1000 puta postave isto pitanje i da li te je to uopšte umorilo u celom ovom poslu? Pa tu sad nadovezujem na priču, ne znam da li je to Lea rekla ili Dule, da jednostavno ljudi ne čitaju pažljivo, ne slušaju pažljivo i slično. Dešava se da, nije dešava se, ali vrlo česta situacija da jednostavno napišeš nešto 100.000 puta i opet će te pitati, jer jednostavno ljudima je ono, ljudi samo žele, kako kažem, žele da čuju ono što njih to zanima, a sad da li si ti dodao još neku informaciju posle, pa će oni opet to pitati jer nisu razumeli i slično. Mm-hmm. Tako da stalno pitaju slična pitanja, bez obzira da li objasniš nešto 100 puta ili 1000 puta, i spremni su na dosta toga da bi vidjeli svoje idole i eventualno da se slikaju s njima i slično. Mm-hmm. Ovih dana sam bila u poseti jednoj školi i postavila sam im vrlo jasno pitanje, pošto spremamo sledeći BalkanTube Fest 2017, koga bi voleli od muzičara da vide na sceni BalkanTube Festa? Znate što sam dobila kao odgovor? Džanija, Miloše, Ledex, da li bi ikada... Dobijam otvorene rane po telu, nemoj. Da li bi ikada, zarad popularnosti, promenio svoj stil i pristao na takvu vrstu muzike? Nikad. Znači fora je u tome... To, fora je u tome što ljudi ne razumeju da ne moraš ti da menjaš sebe da bi te neko prihvatio. I baš zato što se menjaju, postaju muzičari koji za 50-100 evra sviraju u Lazinom teletu, razumeš? I to je ogroman posao. Znači, ja sam otišao na svirku da vidim kako to izgleda. To je 3 sata sviranja muzike koju verovatno ne voliš. To nikad sebi ne bih uradio. A s druge strane, imao sam hejt od tih muzičara. Zašto vaši videi imaju milion pregleda, a mi smo bolji od vas? U muzici nikad nije bilo, ja sam bolji od tebe, ja bolje pevam, ja bolje sviram, nego šta si ti njima plasirao. Znači, pojavi se onaj Apple Pen i dobije 20 milijardi pregleda za večer, razumeš? I mislim da to potpuno opisuje tu situaciju. Nije samo to bitno, bitno je ko je ta osoba koja je to plasirala i zašto. I to je to. Ali no Gianni, no party. Da kažeš? No Gianni, no party. Dino, da li ti se dešavalo u tvom privatnom životu da te neko umesto Dino zove mudroli?
Pa sve više, da kažem, ljudi ovako koji poznam, onako i ne znam, u imenih me stavljaju kao pod imenom Mudroli ili Dino Mudroli ili upisuju onako i da kaže da je bilo svega, da mi se javljaju gdje se Mudrolio, da li ovako, da li zovu, ne znam, devojke koje me poznaju da se slikaju, ne znam, muškarci ovako i onako, mislim, došlo do toga da me devojka malo ne tokom seksa nazvala Mudrolio. Da li je popularnost teška? Znamo da jeste. Da li biste se posle ovako velikog iskustva koje imate i dalje bavili ovim poslom koji se bavite? Milica? Pa da, sigurno. Mislim, ovo mi je donelo dosta toga u životu. Mislim, sad ovo možda zvuči kao kliše, ali donelo mi je dosta prijatelja, donelo mi je dosta nekih iskustava. Pa u krajnjem slučaju ne bi bila ni ovdje. Ono, kad bi ja imala pre 2 godine hrabrosti da stanem pred 10 ljudi da pričam bilo šta, ono, prezentaciju u školi nisam mogla da uradim. Ovaj. Jer sam imala tremu i bila sam stidljiva i ono, tako da meni je donelo dosta toga i evo sad da me neko, da, ne znam, da ne snimam 10 godina da me pita neko da li želiš da snimaš i ne znam ja šta, rekla bi da sigurno. A da li si razmišljala da menjaš pravac? Mislim, pored gaminga znam da imaš i kanal koji se bavi beautyjem. Misliš da želiš da ga podigneš malo? Ja sam svaštara, bukvalno. Ja snimam sve ono što ja volim. Sada, da li to bilo, ne znam, beauty ili šta god, ako mi se u tom trenutku sviđa, ja ću to da snimam, ako mi se, ne znam, sviđa gaming, ja ću da snimam gaming i tako to. Znači, bukvalno, moj kanal predstavlja mene u tom trenutku. Lea, da li si, pre nego što si počela da snimaš za YouTube, si bila stidljiva ili nisi? Nisam nikada bila stidljiva jer od 6. godine idem na glumu i na manekenstvo, ali htjela bih da odgovorim na prvo pitanje jer mi se dosta dopada. Pre godinu dana, dok nisam započela YouTube kanal, moj život je izgledao, dakle, škola, kuća, nekad izađem napolje sa društvom i vrlo često sam bila depresivna i tragala sam za nečim što se meni dopada i u čemu prosto se ja pronalazim. I prosto kada sam otvorila taj YouTube kanal, koliko god mi je možda prvih mjesec dana bilo teško i koliko god i dan danas imam nekih teških trenutaka, mislim da je to ono zapravo za čim sam ja tragala i ono što je meni trebalo i ono što mi je i dalje naravno potrebno, jer pre svega stekla sam ogroman broj prijatelja, ne samo prijatelja, stekla sam toliki broj ljudi koji me voli, koji me prati i prosto radim ono što volim, tako da opet bi ovo počela, iako naravno mi je vrlo često teško. Cile, je li imaš ambiciju da praviš neku emisiju pored YouTube o kuvanju? Jel to zato što sam debel? Izreći. Emisiju misliš, TV emisiju? Ne, generalno me TV ne privlači uopšte. Da li bi neko od vas uopšte voleo da radi na nekom TV formatu? Znamo da Dex radi, ali evo, zanima me šta misli Dule, Dino. Pa mislim, da tu ne treba sad ono kao, znaš, ono, TV format, YouTube format, mislim, evo sad, National Geographic izbacila taj serijal koji se zove Mars i koji treba sad krenati da se emituje. Naš. Mislim, to je naš serijal koji ti možeš da gledaš i na YouTube-u i na TV-u podjednako, sa podjednakim uživanjem. Naš. Ne treba sad tu ono kao ograničiti ono kao TV. Mislim da bi mi privlačilo više da radim nešto na YouTube-u iz jednostavnog razloga što ja na TV-u zapravo ne znam kome se obraćam i ne vidim povratnu reakciju. Ono. I to je u principu i razlog zašto je YouTube toliko brzo napredovao. Mene zanima šta neko misli, odnosno šta vi svi mislite kad ja nešto snimim i ispričam o nečemu, jer taj feedback i mene tera dalje da razmišljam, dobijam i tu neku pozitivnu, negativnu kritiku, kako god, znači ono naš, dok god ima interakcije, mislim da je mnogo bolje, da je to u principu, da je to u stvari glavna razlika između TV i YouTube formata, ono. Tako da izabrao bi YouTube, ali ne mora to sad obavezno da bude, mislim. Ne treba se tu sad ograničavati. U anketu živo me zanima šta mislite. Na koga biste pre došli da slušate? Dubiozu, Kolektiv ili Đanija? Ajde ruke za Dubiozu. Što ste u manjini, katastrofa. Dobro. Koliko? Čekaj, ajde ruku Đanija. A Đanija? Pa kao. Egal. Egal. Uzdržani. Plavi kartoni. Dobro. A koji od vas znao Đanija pre onog što je počelo sa Exitom? Strašno. Jel moguće da stvarno vam se sviđa takva vrsta muzike? Da li sve ste realno? Dobro. Jel možemo da počnemo sa pitanjima iz publike za sve naše goste? Izvoli. Evo, trči.
Koliko mi je trebalo kanal? Da, da, da. Ovaj, pa. Kad ćeš to zajedno snimiti? Mi ćemo ovo. Daj! Kad ćemo mi? Prvenstveno, zdravo svima. Imam par pitanja zapravo. Prvo pitanje za sve, šta je tačno vas sve motivisalo da krenete sa snimanjem na YouTube-u? A drugo pitanje, vratit ću se na temu Anđele i Nađe i osobe koja je poznata kao My Life Story with Luna ili tako nešto. I prokomentarisala bih... Jel možda ponoviš? My Life Story with Luna ili tako nešto. Aha, aha, okej, okej, da. Žena koja je bila u parovima. Pošto lako je sad trenutno poznatija više po parovima nego po YouTube-u. I voljela bih da čujem vaše mišljenje konkretno o Anđeli i Nađi i zašto ste dole prokomentarisali to da su njihovi roditelji zapravo... Da se njihovi roditelji kriju zapravo iza svega toga i vaše mišljenje o Luni. Mislim, ajde da preskočimo pitanje šta nas je motivisalo sve da na YouTube-u snimamo, bukvalno ga dobijamo non-stop, odgovorit ću umesto svih, ono. Zato što to volimo i zato što nas to ispunjava. I bukvalno tu nema sad neki ono kao, znaš, ono, mislim, svako će ispričati svoju neku priču kako je počeo na YouTube-u, ali suština je zato što volimo i zato što jednostavno želimo to da radimo. Tako je. Što se tiče Lune, mislim, to je taj dokaz na YouTube-u. Luna je posle mog klipa snimila isto klip gde je ishejtovala Anđelu i Nađu, a onda je dva meseca kasnije snimila klip zajedno sa njima u Parizu, ono. To je ta fake priča o kojoj vam pričam, znači i taj moj video je bukvalno prouzrukovao to. Ja da nisam snimio taj video, ona nikad ne bi snimala video da bi nabila sebi preglede, subscribere i slično, i onda na kraju, totalno bez ikakvog integriteta, a ako nešto ne podnosim, to su ljudi bez integriteta. Recimo, ja i moj brat se dosta razlikujemo kao osobe, i hiljadu puta nam se desi da ja mislim jedno, on misli drugo, i hiljadu puta mi se desi da ja sebu jedem za jezik, ja sam nešto pogrešio, ali brate, znaš, ono kao, bar ostani čovek do kraja, znači ono, ako si već, da se tako izrazim, znao da se ugrizaš za jezik, ono ko ćuti, znači ono ko ćuti, a ne, znaš, ona je otišla kod njih, razumiješ, ono, zbog te iste popularnosti, prvo ih je ishitovala, posle kao da se pomirimo, kao, znaš, mislim, to je sve kratkog daha i to što si rekla da je završilo u parvi, ja nisam iskreno ni znao. Ali eto, mislim, jel treba dalje nešto kažem, ono, mislim, to je cijela suština. A da! Dobro. Hoće neko dalje da odgovori na pitanje? Ćao! Imam jedno pitanje za, kao, šta biste preporučili početnicima, kao, neko kad bi želeo da počne se bavi YouTube-om, šta biste vi njima preporučili? Ko je Karlo? Nije Karlo sa nama. Karlo nije došao. Tu su Cile, Dex, Dule, Dino, Milica Lea. Rekao sam kao. Badum. Kupi kameru. Ko će da odgovori? Pazi, gledaj, evo sad to ću ti kažem. Svi misle Dule, kao naš, voli da priče, izvini. Volim, stvarno. Da bismo bili youtuberi, pa zašto se lažemo, mislim, volim. Da bi bio youtuber, ne treba ti ni kamera, ne treba ti ni mikrofon, ne treba ti bukvalno ništa. Sad, znaš, kao šta, pobogu, Dule, pričaš, ne treba ti kamera, ne treba ti mikrofon, kao YouTube je video format. Napravite neki nemi strip, ono, recimo, kao Zvoganj, ali da se uopšte ne priča u tom stripu, eto, mislim, eto vam ideja. Tako da, ono, u principu, bitno je da kroz taj YouTube vi sebe, da se izrazite kroz YouTube, eto, to je cijela suština. Ja volim tehnologiju i volim da se izrazim kroz YouTube, kroz tehnologiju, Cile ima sličnu priču, Dex voli kroz muziku i skeč. Znači, svako ima neku svoju priču, tako da, ono, mnogo više razmišljate u pravcu tog vašeg kontenta i šta vi želite zapravo da postignete sa tim svojim kontaktom. A kako ćete vi to da snimite, šta vam treba od opreme i slično, to možete vam raditi o tome. To samo dođe po sebi. Pa da. Dalje. Imam ja jedno pitanje. Mogu samo ja završiti, pa ono. Jeste pa ne, počeo sam. Samo, evo, ajde, možete i vi, pošto se potekla ova tema oko Đaniju i dubiozi. Imali smo, ne ovaj prethodni, nego pre toga panel gde se baš pričalo o muzici i o tome kako je loše da okarakterišite jedan žanr muzike kao inherentno loš, a drugi žanr muzike kao inherentno dobar. S obzirom da su Đani i Dubioza potpuno dva odvojena pravca, možemo slušamo jedno i drugo,
I ne vidim zašto je neko manje vredan ako sluša Džanija od Dubioze. Jedni imaju jednu poruku, drugi imaju dobru. Samo se stiče ovde utisak da ljudi koji su podigli ruke i da kažu slušaju Džanija, da oni sad treba da se osjećaju loše jer su oni manje vredni. Oni mogu budu isto pametni i da isto čitaju, da imaju mnogo bolje stave od onih koji slušaju Dubiozu. Ne bi niko trebao da bude manje vredan, to uopšte nije bila poenta. Jer vidi, imam prijatelje koji slušaju takav šund koji ja ne bih mogao da shvatim, koji su mi prijatelji, koji su najbolji ljudi na svetu. A imam ljude koji slušaju ono što ja slušam, koje bih udario flašom zato što su tako, znaš, ono, znači, neće muzika odrediti čoveka kakav je on. Ali se dešava scena gde, recimo, kreće Džani iz prdnje da postaje galaktički poznat, a Dubioza, recimo, svira svoje, tera svoje i radi svoje. E, to je ta razlika između Džanija koji postane poznat odjednom, znači on je bio nekad ono kao Džani, pa ga nije nigde bilo, i onda je puklo kao atomska bomba zato što je neko krenuo se sprda kao na egzitu, dovite Džanija. A Dubiozini fanovi znaju Dubiozu, slušaju godinama zato što oni to sviraju i zato što, eto, čuli su za njih tu i tamo, bili na koncertima. Samo to je bila poenta priča, ne kao sad ti slušaš Džanija i ti si kao loš čovjek, to niko nije rekao. Ja samo da kažem, ja sam jedan od tih koji je popularizovao ovo što se tiče cele priče oko Džanija, Exita i ostalo. Mislim, kad je krenuo napravljen prvi event i ostalo, onda sam ja to šerovao svuda i bilo je, ne znam, za 2-3 sata preko 10.000 ljudi, ono, kažem, koji se prijavili na event i ostalo. A cela priča sa tim je počela zapravo sa Twittera, od tweeta kad Severina može u Gucci, zašto ne može Džani na Exit? Pa da. To je to. To je isto kao poklon za Anastasiju Raznatović, je li tako bilo? Znači, isti moment, ljudi se toliko aktiviraju oko toga, a recimo mnogo bitnije stvari, eto, čušu u ćošku zato što nije zanimljivo. Mogu ja samo nešto kažem? Ja ne mislim da ste loši ljudi ako slušate Mogu ja Džanija, nešto da kažem? Ali mislim da vam je muzički ukus katastrofalan. To je moje mišljenje, tako da... Izvoli. Samo da se nadovežem na ovo njegovo... Šta vi imate uopšte protiv Džanija? Šta je rekao? Šta imate protiv Džanija uopšte? Nažalost, ništa efikasno. Ništa. Ja nemam ništa, ja sam ga i slušao uživo, tako da ono, skroz sam cool sa tim. Ja nisam i neću nikada, pošto mislim da je to apsolutni šund u muzici. Stopa, trebate malo. Na Exit malo. Da idete na Exit, onako je Džani na Exitu. A zašto ne, što se inače priča je šira, mislim, zašto je ta krenula priča Džani na Exitu i ostalo, zato što se Exit transformisao u nešto drugo i što nije bio ono od početka. I zato što su oni počeli da neko upravlja svoju elitističku, polu-hipstersku, ne znam već više kakvu priču, i da je ta Exit najmanje sad postao festival Srbije nego ko zna kojih ljudi. Zbog toga je krenulo zašto ako može Severina Gucci, zašto ne može Džani na Exitu. Znači nije tu problem suštinski ni Džani ni Exit, ni, mislim da kažem Exit kao ponašanje, nebitno. Džani je ispao zato što je Džani, mogo je da bude bilo koji, jer Ojdanić i Bora Drljača, ali to ljudi, da kažem, šire ne kapiraju. Mogu je biti lepi. Iz oblaka je veći hit. Ako nemate više pitanja, da završimo ovaj panel. Hvala vam. A imate? Dobro, izvoli. Pitanje za sve. Mišljenje o Gastusu. Je li to bilo namerno ili šta? Zengija. Jel želi neko uopšte da odgovori? Jel imate mišljenje o Gastusu? Evo ovako, bukvalno me shvatite. Sedim u studiju pre nekih 3 meseca, ono, standardno, znači, moj ćošak, moj računar, nešto tu radim, smišljam, šta ti ja znam. I u jednom momentu, znači, ulazi mi u studio Gastus. Znači, bukvalno. I ja sad ovako gledam i kao fuzono, ko ne, okej, opet imam neki glupi san. Znači, znaš, šta se ovde događa, znaš, otkud Gastus, mislim, o kojoj priči, mislim, okej, okay, ono, jedno što nas, ono, ko spaja, što ja snimam na YouTube-u i on je nekad snimao na YouTube-u, koji to je to, ne znam čoveka, imam neki zajednički prijatelj, ali ono, ko nisu neki bliski prijatelji, šta ti ja znam. I ovo, ispostavi se, znači, da je on došao, znači, tu studio, da mu Marko Moreno i Vuk Mob, ovaj, to je za pregovara s njim u vezi muzike, ono. I na kraju oni se tu nešto nisu dogovorili, videli se s kim radi, mislim, na kraju radio sa Cobijem, mislim, da, kojom ekipom radio, nije kraj ni bitno. Mislim, moje mišljenje o Gastusu je da je on jednostavno čovjek koji je krenuo da juri novac, ono, i ako je iskren u tome, mislim, ja mu želim svu sreću sveta, znači, ono, šta lično mislim, bolje da zadržim, znači, za sebe, ono, ne mislim ništa loše, da me ne shvatite pogrešno, ali mi je totalno nebitan lik u životu, ono, meni lično, eto. Zdravo. Mislim, ovo nije baš pitanje, ali više kao vrsta neke zamerke, jer sam ja
sigurna da veliki broj ovih ljudi ne zna baš tačno šta vi radite i šta vi snimate. I onda kad su krenule i neke afere i za Milicu i Nađu, ja ne znam ni ko su Milica i Nađa, ne bit. Blago tebi, veruj mi. Ne, okej, blago meni sve to, ali pola kao ovog dešavanja se nije bilo uopšte vezano za onim, sa onim o čemu kao smo mi mislili da ćemo slušati. Ali zapravo jeste. Ne, zapravo jeste, ono, da. Ako kroz redove pitaš jeste. Mislim da treba se predstavite sledeći put kad budete. Mislim, ja stvarno ne gledam YouTube i ne mislim... Izvini, ali ja sam mislila da su svi ljudi predstavljeni pre nego što smo došli. Postoji biografija na internetu. Ne, ja jednostavno ne gledam YouTube i... Misliš, ono... Dobro, evo, jel mogu ja da ispravim ovu situaciju, da predstavim da znate ipak ko su ljudi koji pričaju na ovu temu? Vidim da ste reagovali, da ste pljeskali, da ste se uključili vrlo u diskusiju, pa sam pretpostavila da znate ko su ljudi. Na prvom mestu Dušan Srbljak, vlasnik kanala PCX, poznati youtuber, do njega Cile Aleksandar Leštarić, Srpski tutoriali, pored njega Dex... Samo malo, Miro, mi se bavimo tehnologijom na YouTube-u. Da. Cile snima, da kažem, light tehnologiju, znači za ono, za više za klince, znači mlađe tinejdžere, ja za malo starije snijem, ja to, bukvalno, mi se bavimo tehnologijom na zvojica. Sada. Pored Cileta Dex, Dex je deo tima Jasrštenj, ili znate šta radi Jasrštenj? Dobro. Pored mene, Dino Mudroli je čovek koji ima veliku popularnost na Facebooku, Twitteru i na Instagramu. Pored mene, Lea Stanković, youtuberka koja se bavi beautyem. I pored Lea, Milica Kovalska, devojka koja snima i game i svašta nešto na YouTube. A ja se bavim već 20 godina PR-om. Radila sam svašta u svom životu, bavim se pametnim i lepim stvarima, bavim se poslom koji volim da radim. Imam klinca tinejdžera i jako razumem sve vaše, sva vaša odobravanja i sva vaša neodobravanja svega o čemu mi pričamo. Posao koji sam radila ove godine, bila sam organizator Balkan Tube Festa i moram da kažem, mi to je jedan od najdražih poslova koje sam do sada radila, zato što sam srela neke nove, divne, mlade ljude, pune energije, neke ljude koji proizvode kvalitetan sadržaj u svom životu, bave se nekim pametnim stvarima. I mislim da je zapravo poenta ovakvih okupljanja je da budete svoji, da radite ono što volite u životu, jer samo tako možete da uživate u stvarima koje radite. Toliko. Šta misliš čuo? Izvolite. Zdravo svima, imam dva pitanja. Prvo pitanje je kad se već priča o Nađi, nije ni bitno. Da li vi mislite da svako može da postane youtuber i da se bavi tim poslom? Pitanje za sve. Da li svako može, nije bitno koja je tema ili slično. A čekaj, da... u kom smislu da postane youtuber? Šta je cilj? Da postane poznat youtuber? Pa da, pošto većina, vidim sad, ne baš svi, ali dosta njih krenu u nameri sa tim da bi postali popularni i slično, jer imaju neke uzore i tako dalje. To je prvo pitanje. A drugo pitanje jeste da se desi, da ste malo stariji ili malo mlađi, ili da se desi neke okolnosti, da li biste i dalje nastavili da se bavite YouTube-om? Šta se desi? Da nismo još čuli, šta da se desi? Da imate priliku da postanete neko drugi, da promenite profesiju. Da li biste radije ostali da se bavite YouTube-om ili da jednostavno batalite sve, to je započeti novi. Ne moraš bataliti. U tome je fora, ne moraš bataliti uopšte, jer je to posao koji možeš da radiš i na brodu i na vam, znaš. Ne, samo pitam, da li biste batalili ili ne biste? Sad, to... Većina ne bi. Ne. Znaš kako, pazi, YouTube ono, mislim, ok, sad je to YouTube ono, čisto ti objasnim kako je PCX funkcionisao. Znači, kad je bilo potrebno da se napravi web sajt, mi smo napravili web sajt i su ta web sajtovi bili izuzetno bitni, te recenzije i slično. Pa je onda bilo potrebno da se napravi forum, dakle, opet neki novi format. Pa se onda sve to, ta cijela forumska diskusija preselila na socijalne mreže, Facebook, Instagram i šta ti ja znam. Znaš, pa smo se mi tu priključili, pa se pojavio YouTube, pa smo se opet priključili tome, znaš. Mislim da se ne treba to što se vezujemo ko za YouTube, mislim, ko zna šta će za 5-6 godina se desi. Znaš, možda će neki novi format da se pojavi koji će biti opet dominantan, znaš, ali nešto mi govori, znači, da će PCX i da će svi ovi ljudi opet nekako vrlo lako da se tom novom formatu prilagode, znaš. Tako da uopšte nije bitan taj format i taj medij kroz koji plasiraš svoj sadržaj, nego je bitno šta ti zapravo pričaš. Eto, da. To, bukvalno. Mogu ja samo da se nadovežem, molim vas da zatvorimo priču Anđela i Nađe, stvarno je dosadno već, ono. A sad, pošto si rekla za popularnost na YouTube-u, mislim, to ili si svoj ili imaš para i to je to. Imam i ja jedno pitanje.
nije vezan za Anđel koji nađu, ne vidite se. A šta mislite o trenutnom stanju na YouTube-u? Pošto imali smo onaj skandal sa YouTube herojima i još od početka 2015. krenuli su ove velike američke zvezde da prelaze na YouTube-a, Jimmy Kimmel i slični njemu. Hmm. Šta mislite, kako će to uticati u budućnosti ili kako već utiče? Pa to je dobro pitanje zbog tih heroja, znaš. Jer ja kad sam saznao za heroje, bio sam u fazonu šta će sada se desiti, sad će svako svakome da flaguje videa i sve će biti poskidano, znaš. Jer će biti u fazonu, aha, ne sviđa mi se njegova kosa ovde, flag, skide video. Znaš, to može biti jako diskutabilno. Bukvalno nemam pojma. Ja mislim da bi YouTube trebao više da uloži novac u svoju platformu. Koliko god ja volao YouTube, ali verujte mi, ne mogu da vam objasnim koliko ja volim ovaj YouTube. Nervira me to što Google jednostavno ne može dovoljno se potruditi oko svoje platforme. Šta to znači? Eto, uključili su te YouTube heroje za vas koji ne znate šta su YouTube heroji. Svako od vas može postane YouTube heroj tako što će da flaguje, prijavljuje loš sadržaj i sve ono što je po YouTube pravilima. Umjesto da se potrude, napišu softver koji to sve može jako efikasno i ovaj, brzo da reši. Mislim, evo, jednostavno, Anđela i Nadja su prijavile moj klip i onda sam ja morao se žalim, mislim, to je sve moralo automatski da se odradi, razumete? Jednostavno, treba mnogo da porade na tome i mislim da su počeli da traže prečice, a iskreno ne sviđa mi se što se već po nekim navodnicima poznate ličnosti pojavljaju na YouTube-u, mada ja ne znam da li jedna poznata ličnost ovaj, koju smo pre znali znači, na YouTube-u, sad ko postali koji celebrate na YouTube-u. Je li ima neku ono... No. Evo, Cile kaže Jelena Krunić, ono. Mislim, okej, ali... Dobro, mislim da smo stigli polako do kraja, da nemamo više vremena, do kraja ovog panela. Miro, panelisti, hvala vam puno na učestvovanju. Za sam kraj, pre nego što odete, ovaj, i odradili ste jednu malu anketu, da u kojoj ste rešili, koji ste odgovarali na pitanje šta je to što biste volili da gledate sledeće godine na Teen Talku, pa je bilo lepo sad da vidimo tu aketu, dakle na sledećem Teen Talku, volela bih da više razgovaramo o... Dakle, modernim tehnikama učenja i pamćenja, 14,3%, da, to 100%, verujem. Seks, 39%. Dakle, apsolutna prednost kada je seks u pitanju, pa možda sledeće godine bude sex talk. Jel' tako? Hvala vam puno još jednom svima što ste došli. Da se zahvalimo još jednom u ime časopisa Bravo, Glossy Media, Color Media Communications, Telenor, Coca-Cola, Big Pizza, UNICEF, Bambi i naravno Dom omladine Beograda. Šaljem vam puno pozdrava od svih, od mene i od organizatora. Hvala vam.